Just do it! U zdravom tijelu, zdrav duh. Ja sam izabrao svoj stav, pridružim se. Evo stigla je hrana. Super, hajde da jedemo. Kako dobro izgleda. Šta radite to? Neće ovo. Neće ovo. Ne valja ovo. Pa zar vam nije ovo bolje? Zašto se pere baci? Ovo ne umanjuje glad. Kako ne umanjuje? Pa fino, ne... Zar veća količina ovog nije bolja nego manja količina ovog? To vi mislite, vaš mozak misli da ovo ne valja. I da niste gladni. Vi mislite da niste gladni, a ste Poslušat ćemo te ovaj put. Pojete ovo, a ovo što ste naručili, to nećemo ni u smeće basat, bolje dat psima na cesti. Dobro, hajde sad ćemo te poslušati. Evo. Jedna banana, jedna mandarina će vam biti dovoljno za danas. I šta smo danas naučili? Najbolje životno ulaganje, ulaganje u zdravlje. Ma nema ništa, nemoj se baviti. Pa evo izašli malo za palc, smirit se, malo se posvađalo sa svojima, pa šta ima kod tebe? Ništa, evo krenula sam do prijateljice, potrebno sam joj vijest da joj otac umro, bio je hronični pušač i kažu da Hronični je, pušač? da, dugo godina je baš pušio i kažu da je baš jedini uzrok bio zapravo to, ostalo je sve normalan život vodio. Pa eto, žurim do nje da me ne čeka. Vidimo se, Zeynep. Vidimo se. Hvala. Baš me potresno Zeynep na priču. Ajde, dobro. Ajde, vidimo se. Pušenje nije rješenje.